Jel vas pozove Vučić i kaže, slušaj, Gorane, sad guraj ovo. Sad je prilika da se izgura ovaj zakon o konverziji. Ovo je najbolji trenutak da to završimo. Jel tako to izgleda? Evo, živ nisam da čujem da li je tako bilo. Ili kaže Ani Brnović, Ana, sad pomozi Goranu da se istera ovo, sad je trenutak, sad ili nikad. Ljudi, bre, ej, bre, šta je s vama? Šta je s vama? I onda to što ste se dogovorili, taj zločinački plan, izvodite, ja ne znam šta vi ostali ministri tamo koji sede, jel vi pijete kafu, jel vi slušate šta oni govore, jel vas interesuje nešto o žrtvama, jel vas interesuje nešto o tragediji, ili dižete ruku i kao ajmo sad, ide zakon, jedan, drugi, treći, 25. Ja sve vreme pokušavam da razumem, ali mi ne uspeva. Ne uspeva mi. Kako izgleda ta sednica vlade i vi ste sad to završili? I šta sad, Vesiću, vi zovete Vučić i gaš, e, vidi, završio sam, progurao sam, prošao je zakon o konverziji i sad će svi biti namireni. I mi ćemo biti srećeni i pobedit ćemo na sledećim izborima. Jel tako izgleda ta sednica? Ja to ne mogu da shvatim kao čovek. Verujem, niko u ovoj sali koji ima imalo ljudskog dostojanstva može da se pomiri sa tim. Da ste vi na taj način izgurali jedan ovakav besraman zakon. U trenutku kad svi pate, plaču, jauču, kukaju, raspadaju im se životi. Ej, vi uz kaficu na vladi gurate zakon. Ovaj zakon. Jer tako funkcionišu vaši umovi. Mene to interesuje, jer to je fenomen. To je fenomen jednog... Kako ćete vi sutra da izađete na ulicu i da kažete tamo mi smo nešto radili dok su svi plakali, mi smo završavali poslove? Dok su svi jaukali, mi smo oslobodili građane 10 milijardi evra. Kako ćete vi to da odbranite? Ste vi ljudi svesni? To je neodbranjivo. To je neodbranjivo. Vi treba svi da odete kući, svojim kućama, svojim suprugama, rođacima, očevima, majkama, da objasnite u čemu učestvujete. U kakvom poduhvatu učestvujete. U šta vas je ova vlast stavila? U šta vas je predsjednik stavio, predsjednik stranke, ministar? Da branite takva zlodela u najgorim trenucima koji pogađaju našu zemlju i naše društvo. Ej bre, kako ćete? E, pita vas kako ćete? I kao sve u redu. Bilo je svakojaki pokušaja i krađa i otimačina i zloupotreba, svašta je ovaj narod preturio preko leđa. Ali ovo što ste vi uradili i način na koji ste to uradili, ostaće nezapamćen i ubeležen u svim analima beščašća u bilo kojoj, ajde da je nazovemo, parlamentarnoj demokratiji, a naročito u Srbiji. Ovo se nikad na ovaj način u Srbiji nije desilo. Sramota.